Sve. Nemoj žaku da mi diraš, jer žaka je mnogo, mnogo, mnogo. Klasična crnogorka, ničim izazvani, najpametniji i najlepši ovo. Niste najpametniji, niste najlepši. Opa, opa, znam ja što tebe vređa. Neka, Miki, neka, Miki, znamo se. Ne znamo se, ja znamo se, znamo se. Gledala si me na televiziji i videla me kad sam snimao spot za velikog brata 10 minuta. Ne, kaže za ovo u kući kakav si, sve se vidi kakav si. Naravno da su vidi, ljudi glasaju za mene, ko bilo glupa. Za mene ne glasaju, mene drže ovdje zato što niko ne glasa za mene. Hvala, tebe drže zato što nerviraš narod. Ima vas pet tu koji nerviraju ljude i onda vas drže tu zato što provocirate. A neće me provocirati. Kurčeve, to opuštam drugima da rade umjesto mene. Aj čuti. Neće da čuti. Što da nećeš da me viješ možda? Evi, što su te provokacije? Što bi ja bio tebe? Prve ruke u govna. Pa zato što ti to voliš, to je tvoj način komunikacije s drugim ljudima. Pa ne znam baš, ja u kući rijetko kog muškarca vidim već je... Želje će ti biti. Loša. Pa bolje biti klošar nego propalitet. A to si se zajedla. Lutka moja lijepa. 385. Boli, a? Evo, sve mi nije dobro. Sve mi nije dobro. Dok ne kupim jafu, ne pojedem nešto slatko i ne vratim ja već spavam. Pojela, ovi što sam im dala, 3000 mi već dali jafu. Udalo. Mogu da prespavam, realiti. Već mi dali jafu. Proću bolje nego 90% vas. Da ne progorim, da spavam tamo do kraja života. Proću bolje nek vi. Jeste. A to ti misliš da ti prolaziš bolje? Ja sam već prošao bolje nek vi, ko bilo glupa. Ja. Kako si glupa. Aj, oj, bedni se, majko ti. Jebi ti, a ja tvoj neću, zato što nisi ti moj tip, a pretpostavljam da ni tvoja familija nije ovaj. Neće tu rangu za moje jebače. Neće ništa da ti psujem. Ti smo dalo nevina, tebe niko nikad nije jebao, jesi ti normalna. Ne. Ko je tebi, ti je koji, evo sad da te pošalju na sistematski kod ginekologa. Ti si ženo, bre, devica. Pa traži produkcije da idem kod ginekologa, da vidiš da sam devica. E, moj Miki. Da se sam otkusa ništa. Žena pisala knjigu, posvetila je Predragu Pažinu. Pa kako Pažin možda biti inspiracija, iako sam partizanovac, ne znam, što u kukorom, u kojom svemiru, u kojom da ti Pažin bude inspiracija da mu napijem osvojitiš knjigu. A ne nego ti, brate, jebo, da budeš inspiracija. A vidi ga kako je. A ko ti je to rekao? Ti pričala to za stolo. Ja, vi kako ti sve znaš.